Ok, ljudi, upravo je izašao najnoviji update u Adopt Me i upitaju je kineska nova... U pitanju je kineska nova godina, ljudi moji. Tako da u ovom update-u, kao što vidite, imamo nove životinje, a to su tigrovi. Znači imamo kutiju sa tigrovima, imamo nove stvari kako bi proslavili novu godinu. I naravno, kao i u svakom božjem Adopt Me update-u, imamo premium životinju koja se zove Dancing Dragon. Znači bukvalno kao Frost Dragon, ali je crven. Tako da, dobro, uglavnom, znači... Evo vidite, lunar nova godina se završava za 14 dana. Kad pre za 14 dana, dobro, okej. Vidite, ja ovdje imam ove zadatke, ništa od toga ne radim, zato što iskreno me mrzi. Tako da idemo, znači teleportuju se do Lunar New Year Stand. Aj, znači opet imamo samo jedan delić mali kod mosta i to je to. Dobro, bolje išta nego ništa, zar ne? Da, okej. Okej, evo ga, dobro. Bukvalno je isto kao i prošle... Ne, u stvari ne, ove godine je mnogo lepše ovo izgleda, da. Mnogo lepše izgleda. Znači, uglavnom, kao što vidite, imamo, znači, event se završava i sada, znači, u toj kutiji za ove tigrove imamo 10% šanse da dobijemo zlatnog tigra, 30% za belog tigra i, naravno, 60% za ovog običnog tigra i naravno, ovaj Dancing Dragon, premium životinja, će nestati kad se završi event, znači za 14 dana više ovog ovde dragona nećete videti. I znate šta? Ovaj zmaj me bukvalno podsjeća na Guardian Liona od prošle godine. Ovo je bukvalno Guardian Lion, samo što je, eto, jel te, ovaj sad baš zmaj, onako zmaj, a ovaj je kao lav. Znači, ovo su vam tigrovi koje možete da dobijete. Vidite, ovaj je prelep. Gold Tiger, ovaj je prelep. Joj, vidite belog. Joj, beli je mnogo lepši. Ok, iskreno, volio bi da dobijem belog tigra. Iskreno. I naravno, običan tigar. Tigar ko tigar, što bi se rekao. Ali lepi su tigrovi, iskreno. Mnogo mi se sviđaju. Mislim, iskreno, meni se više sviđaju tigrovi nego ovaj ovdje zmaj. Iskreno, nekako ovaj zmaj mi je... Kako da vam kažem, nekako... Nekako mi se ne sviđa. Ali uglavnom, ajde prvo da kupimo kutiju. Znači, kutija je 350. Dobro, ali opet imat ću ja mislim samo za dve, jel da? Čekaj, ne, imam za... Ne. Nemam više. Dobro, 340, ovo košta 350. Dobro. Znači, kupio sam ovu kutiju. O, već se otvara. Ok, nisam teo da se već otvori, ali ok, da vidimo. Dobio sam običnog tigra. Mislim, da smo očekivali da će King Jovan dobiti nešto bolje od običnih stvari, pa nadam se da niste. Dobro, ok, i običan tigar je rare, dobro. Ok, imam još jednu kutiju, da vidimo, možda će sada, znači stvarno želim tog belog tigra, ne znam zašto, znači ne želim uopšte gold tigra, želim belog tigra. Aj, please. Oh my god! Ljudi moji, dobio sam belog tigra, hteo sam belog tigra i dobio sam ga i to iz prvog pokušaja, ne iz prvog, iz drugog pokušaja. E pa hvala Adopt Me što mi je podario belog tigra, zato što ja sam iskreno presrećan. Oh my god. On je ultra rare, znači gold tigar je legendary. Ali bukvalno pogledajte kako je lep beli tigar. Prelep je, bukvalno je prelep. Zamislite samo njega kao neon životinju. Bukvalno on je prelep, mislim dobro, iskreno. Isti je model kao i ovaj tigar, bukvalno isto je. Ali ljudi moji, bele boje, a ja crno-belo, a ljudi moji, ja tako volim te boje kao crno-belo, bukvalno je presladak. Tako da, uvidite, mora da spava, mislim da ću taman moći da zaradim za još jednu kutiju. Taman, ajde da uradimo taj zadatak, bukvalno, znači mnogo je sladak, ljudi moji, ju šta je ovo? Ne znam.
znam, iskreno, baš mi nešto nije interesantan Dancing Dragon, ali nisam ni pogledao ni koliko košta, ljudi moji. Nisam pogledao ni koliko košta, ali mislim da neće imati dovoljno Robloxa za njega, zato što Roblox neće da uzme moje pare, ljudi moji. Roblox mi odbija karticu, tako da, u prevodu, i ako želim da ga kupim, ne mogu da ga kupim, zato što bukvalno ne mogu. Tako da, ajde, uglavnom da uradimo ovaj zadatak, i taman mislim da ću, ajde, gdje je pas, ovaj, ne pas, bože, tigar. Znači, i taman ću moći da kupim kutiju, i onda će to biti posljednja kutija, zato što bukvalno nemam Robuxa, ne mogu ništa, ne mogu da kupim Robuxa, ljudi moji, bukvalno mi ne dozveljavaju. Ne, oh my god, još i dalje nemam dovoljno, kutija je 350. Oh my god. Ljudi moji, da li se ovo samo meni dešava, ali ruke u adoptmiju su mi ovolike, i ja ne znam zašto, znači, ovo je neki glitch koji ovi neće da poprave, zato što bukvalno, evo, restartujem avatara, znači, ne mogu, evo, bilo koji outfit da stavim, ruke su mi dobro, evo, ovaj outfit je normalan, ali ovako moj običan avatar, ruke su mi ogromne, a ja uopšte ne izgledam ovako, nego imam normalne ruke. Postoji glitch koji oni i dalje nisu popravili, tako da svaka čast adoptmiju, ali uglavnom, u prevodu, ja sada moram, brate, da čekam, znači, ljudi moji, ja nemam ni 24 Robuxa, ja bukvalno nemam ništa, ljudi moji, znači, ništa od Robuxa nemam, tako da, okej, evo žedanje, joj, znači, ovo je bukvalno, zato ono kao video, kao, o, jadna osoba, vidi, nemam čak ni vodu, čak nemam ni vodu. O moj bože, dobro, okej, barem ima u školi voda. Brate, zamislite da ste toliko siromašni u adoptmiju da nemate čak ni vodu. Mislim, razumete, i ne znam da potrošim pare za vodu zato što onda neću imati... Oh, dobro, uglavnom. Zamislite, dobijem tog gold tigra. Znači, ako dobijem gold tigra, bukvalno ću ošamariti sebe 10 puta u facu. Znači, bukvalno. Da vidimo, evo, 353, evo, i sad mora da se kupa, aj, ne zanima me. Idemo da kupimo, brate, kutiju, i možda bude gold tigar. Tako da vidimo koliko je posto šanse, 10% šanse. Uf, dobro. Ajde, znači, ovako, kupujemo kutiju i ostaće mi naravno tri baksa, tako da ja mislim da sam najsiromašniji adoptmi igrač koji postoji, zato što bukvalno nemam ništa u adoptmiju. Znači, toliko sam siromašan u ovoj igrici da je ovo nerealno, ali dobro, ajde, znači, ljudi moji, poželite mi sreću, brate, znači, lajkujte video, ajde, lajkujte video i doći će gol tigar. Ako ne lajkujte video, bit će običan tigar i ja ću da se put. Tako da, ajde, idemo da vidimo. Ajde, skači. Oh my god. Dobio sam običnog tigra. Ajde sada, znači, nisam pogledao ništa drugo. Znači, da vidimo šta još ima. Mislim, sad ne mogu ništa da kupim. New Year Tea Pot. Ne znam ko će to da koristi. To je kao ono za čaj, da sipate čaj. Onda imamo šta je ovo. Ovo je neka fotelja. Moon Viewing Bench. I ovo je lepeza 400. E, sviđa mi se lepeza, iskreno. Ljudi moji, ajde sada da vidimo koliko košta ovaj Dancing Dragon, iako mi se uopšte ne sviđa, mislim, ne znam, nekako mi je bljakali, ajde vidimo koliko košta. Dancing Dragon je, ljudi moji, 800 Robuxa, ali pošto ja nemam Robuxe, mogu samo da ga gledam. Ovo je bilo katastrofa, ne mogu apsolutno ništa da kupim iz ovog update-a, samo sam uspio da kupim ove tri brate kutije i to je to, ništa drugo nisam uspio da kupim, ali dobro, mislim, bolje išta nego ništa. I čekajte, i to je to, samo to imamo. Mislim, dobro, okej, update mi je fenomenalan. Mislim, čim vidim da je to malo oko mosta, znamo da nije ništa specijalno i eto, nije ništa specijalno. Kako ocenjujem ovaj update? Pa nikako. Ako vam se ovaj video svidio, ne zaboravite da bacite jedan lajkić za mene. I da, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. A kada se Roblox popravi, to jest kada mi konačno dozvole da im dam pare, ja ću verovatno snimiti i novi video gdje ću kupiti ovog prohletog zmaja, zato što ja sada ne mogu ništa da uradim. To bi bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!